Valja fule, gotova je utakmica. Hrvatski Ivan, ne vako lu. Ivan, evo kad igraju protiv mene, neka odlete do Mustapića rampe i nazad. Hajde bolo, kam se pusti bolo čovjeka. Ti boli je baj bu. Ti kući. Ne znači ja igram protiv njih. Hajde bolo, prolazi. Hajde da vidimo. Ne vako. Ne, hajde bolo, šta će uza se? Ruke u nas, hajmo. Napisati malo, pusti. Vino. Jožo, hajde. Ruka na se. Moga je uša se. Ja smo. Moga je sada 20, sad pa ovako. Kako? Da se noga nije, da nije odmaka. Kaže. Da se nije, da noga nije odmaka. Jasno. Hajmo. Ko će tu? Ko je teško, ej. Neće moći igrati. Broj! Hajde, Time out. Ah, hop.
Ja ti želim za jedan. Bler je diće. E, zdaj mojte da nas popio dvije tri miške. Mate, popi još jednu piju. Razladit ćete. Peta, peta. E, nemoj da pukne lopu. Bravo, vidiš, Matu. Minjajte trenera! Brato, igraš? Evo, čekam, čekam. Ona će privariti ospa. Ja.
Evo više! Viće sad gore do ugla, priko ograde, no! I pis dobio pločice. Jeste zadovoljni na vašu momka kako odigrala danas? Dobro. Ja je dobro odigrala, dobro ste pripremili. Vi ste trener zaslužan pobjedom, gubili su 2-0 i jeste se nadali pobjedili? Pobjedili, da. Pobjedili, znači dobili ste. Kaj ste primili pehare s tim?